Dragi gledaoci, dragi posetioci. Tako je, hvala kolega. Dakle, kucnuo je čas, jer upravo nam dolazi, i to ne da dolazi obično, nego će da grune kao iz topa, Nada Topčagić! Zahvaljuj, Miki! Ljuljaj! Bravo, Nado! Ne. Što? Što? Dok mi ne daš prst. Pa ja nemam. Koleginice Violeta, molim vas, brzo. Evo, izvolite. Prsten, rekla sam, prsten i piće. Pa prsten, prvo pa piće. Jao, mali mi je. Jao, mali mi je. Ili ima neko neki veći, molim vas. Naći se evo, se nešto. Evo, evo ga tamo, vidi ovaj. Au. Ide, to je dobar. Ova je super, ta manija. Odgovara. Odgovara. Mera odlična. Ma odlična, super. Pa, nale, super mi odgovara. Što se tresete polako, pa vam fali još nešto, mislim, kod pa, da prvo što sam da... imam trema, drugo vaj me drma. Ali moram da bide drugo malo, fali mi, za vas. Piće mi, fali. Ja... Nuh. Recite, Nado, evo ovako malo da popričamo. Recite mi, je li idete u inostranstvo? Ma slabo, boravim tamo. Slabo kući, sedim, orem, riljam. U bašti radim. Žiko, tako, agrarno ma, u Beogradu, bez, znaš šta, bro? Pa vidi kakve su joj ruke negovane. U Beogradu, bre, kad ležim, više zaradim. Ma jest. Pa pravo da vam kažem, i ja planiram da odem negde. Ma ja, da se izvalim negde, dosta mi ovdje... Ajde, vidite, ja ću da pijem. ...ovih stresa. Ajde, izbog. Ajde, te. Pići Srba! Rukice, gde su rukice, a nogice? Ajmo! Propade srećo naše večanje, ostade samo razočaranje. Tvoj prsten viđam na ruci druge žene, znam da je bio kupljen za mene. Tvoj prsten viđam na ruci druge žene, znam da je bio kupljen za mene. Prsten je mali, a večna tuga, umjesto mene. Živo, življe! Čez brko! Ljubi vas vaša Nale, Nadica! Nale! Kako me voliš, pričao si svima, a život čudne puteve ima. Tvoj prsten sanjam u ovoj noći dugoj, za mene kupljena suđenje drugoj. Tvoj prsten sanjam noći dugoj, za mene kupljena suđenje drugoj. Prsten je mali, a večna tuga, umjesto mene ljubi ga druga. Ne daj da stara vremena smenu, daj mi taj prsten za uspomenu. Ne daj da stara vremena smenu, daj mi taj prsten za uspomenu. Kako je glasao naš cenjeni žiri. Molim vas, razmislite i krenite. Da,